I Govoriš on mi je samo iz... nagovara, brate, da se ne druži s nama, ali ti shvataš, ja vidim njegovo ponašanje samo za sebe. Ja ne znam, drži. Ne mogu otvrniti, to nisam čula. Ne, može tako se ponaša, brate. Ja kad sam s nekim u vezi, ja ga pustim, brate, da se druži. Pa idi se druži, čoveč, nisam posesivna. Najviše to mrzim. Kad te neko... Ali vidi, kad te neko voli... Posesivna si. A ja sam to rekla, ta posesivnost. Mensur danas sa carem je nikako, ono da mu sve meke da ga tako izaziva, jako je ružno. Ti samim tim, ako nekoga tako hoćeš da izazoveš, ti želiš da taj neko bude izbačen ne, i da vi, se razume. Ne, vidi, tebi treba ta osoba ali, da da poverenje. Ali ta ali posesivnost, ja imam to. Ja isto, već 2 godine i 7 meseci. Ista, ali ja to volim najviše na svetu, iako... Ne, veze, neću sad ovdje pričati. A dobro, znaš ti koliko meni to puta žene, smeta? Ali, brate, vi ste žene. Ma ne, isto. Ma, gdje još gore je, bre, nemoj me zabe. Nemoj da lupaš gluposti. Prvo... Je, jezik, pogotovo su ti posesivni. Znam. Najposesivnije na ovoj planeti Zemlji. Pogotovo, ajde ovako... To dve žele. Da, ali mnogo su gore... Mnogo su gore, ovaj... kakav je on, ludak. Smajli. Brate, 20 do 15 do 8. De, pa 10 do 8. 15. Da počinje ovaj problem. Pola 10 uzbudi, idu malo vremena. Pola 10 počinje problem. Jest. Oj, mnogo je, veruj mi, znaš ti, muškarci su abnormalno posesivni, to ne mogu ti objasniti rečima. Ali kako ti možda budeš posesivan posle 2 dana, alo? O čemu ti pričaš? Treba nekog da zavoliš prvo. Pa šta mi prodaš? Ma namršti se. Ma šta mi prodajete vi bre muda za bubrezi bre ovde bre? Za bubrezi, jao, nišlika moja! Po niški da se prodam spadaš. Jeste, da ideš, malo si možda i dvolična. Ja dvolična? Da. A šta si dvolična? Sa mnom pričaš, onda ideš tamo i saslušavaš priče koje nisu istinite. Ne saslušavam. Ja sam danas pokušala tebe i Baneta da razdvojim. Ti i on, šta vi imate, to je vaše. Koga si razdvojila? Tebe i Baneta sam stala između vas malo pro dvorištu. Majke ti. Nisam videla. Aleksandra, ti mene potjebavaš upravo. Ne, nisam videla. On se sad meni izdrkao zbog toga, rekao mi da će mene da napadne, da kako te branim, čula sam da me komentariše. Ti retardirana be, debilko. I šta si rekla na to? Bože me sačuvaj. I šta si, nisam tebe videla, ja sam videla... Pa da, ti ništa ne vidiš, samo viš Banete, crno, pred oči. Samo onako Bane iza... Aha, baš ti, ono, znaš kako si sad zanimljiva, ne mogu ti objasniti me, toliko si sad jadna. A ne u tom smislu, ali kad se svađaš... Ali kada izgovaraš nešto, vodi računa šta izgovaraš. Jer mene taj dečko ne interesuje. Ali ja sam se danas svađala... A neću da izgovaram i to kakav dečko. Ako sam se danas svađala sa tobom, samo tebe vidim, ne vidim ništa drugo. Konta šta ti pričam, brate, nemoj se bukvalno da shvataš. Ja njega ni ne čujem, ni ne vidim. To što on mene gazi, ja sam njega odgovoravala, to što on pljuje, to je njegova stvar. Vidi, ja mu iskreno ne bi dozvolila priča za mene, da sam narkoman, kako znam da nisam. Ja ne pijem. A šta treba kažem? Nisam! Nisam, izvoli. Ne, ajmo, ne idemo ne da vadimo krv, idemo dlako da vidimo ko je narkoman. Ne, ali nekako brate. Drugačije da se odbraniš. Ja verujem šta da ćeš... Šta da kažem? Nisam narkomanja! Ne, verujem da nećeš tako da reaguješ, zato što se ja ne bih branila za ovo što me napadaju, razumeš? Čekaj, o čemu pričaš ti? Evo, ja ti kažem... Ali vidi, moraš da nađeš način. Evo, ja ti kažem da nađeš način da ga pređeš i da zatvoriš to. Ajde, kaže, evo, ja, leče na narkomanko. Pa ne mogu, zato što ne mislim to o tebi. Evo, ja tebi kažem, leče na narkomanko. Pa dobro, to je tvoje mišljenje. O, si ga zaobišla u PM, pa ja sam to rekla. Važi, samo sam rekla, pa, važi. Brate, važi, idemo meni... da vadimo. Samo sekund, kad ovo nismo za strni solom da se ubacujemo. Znači, ja jedino što sam rekla jeste, važi. Vidjet ćeš, znači obratila sam se tati, rekla sam da ću da ga tužim, pošto tvrdi da imam podošnjake od narkotika. Od nespavanja imaš podošnjake. Prvo ovdje, od načina života, mislim, načina života, mislim, na malo spavanje. I ja imam bolesne bubrege i bešihu i to sve kreće zbog toga. Naravno. Ja imam prirodno imam podošnjake, kao i moja majka, kao i mi generalno. Znači, šta sam mogla drugače kažem? Ali zašto ti misliš da sam ja dvolična ako ja imam sa Banetom odnos? Ne, to te zajebava. Ne želim da njega pominjem uopšte. Pa neću ni ja, pa koji kurac? Ja s njim imam jednu vrstu sprdnje s tom drugom, on dođe meni i sere za tebe, ja ćutim. Šta da kažem? Dobro, važi, aha, klijem s glavu, brate. Šta, da iznosim nešto o tebe što ne mislim? Ma pre, ne interesuje. Isto tako neću ni njega ko tebe dogovaram. Ja imam pravo da pričam s kim ja hoću. Naravno. Dok se još nisam sama posvađala bar. Ako se ne džapate. Ne, naravno. Ali ja sa njim nije nema više šta se džapam. Ja samo iznosim istinu. Uz, znači, obratit ću se sada svima da mi otključuju telefon, znači, da preslušaju razgovor. Kad smo pričali da li preko WhatsAppa ili ne mogu se setim.
da puste razgovor, da puste screenshotove sa WhatsAppa i ostale stvari, i glasovne, neke vezano za to. Znači da se demantuje, razumeš? Pinkeresu tako da je. Puste. Pa apeluj. Tako je, tako to da je. Ja... Ja ne ulazim ja u to. Ja, kad je u pitanju laž, jako se, gadim se na laž. Znaš što znači gadim se? Ja sam tu na mogo oca. Grkljan vadim za, ali ovde naravno... Ja isto radim to. Sam se kanalisala, u smislu sigurno ne bi sebi dopustila da na nekoga fizički nasrne. Da praviš na se, od sebe nešto. Tako je, meni ovde nije ni majka, ni otac, ni brat, ni sestra, ni dečko, ni devojka, ni baba, ni deda, ni životinje, ni bilo ko. Da ja krenem na nekoga fizički. Znači, ako ćete psujete moje neke, samo napred, to ste vi, ja to nisam, brate, i to je to. Ja ni u jednom trenutku nikog ovde nisam opsovala. Ja ne pričam o tebi sada. Ne, pričam sad ja o sebi, pošto ti pričaš o sebi, sad ja pričam o sebi. Pa ne, ali uopšte nije bila sad to tema. Ja nisam ni u jednom trenutku rekla da ti ideš i da bilo što to radiš. Ne, pa ne mislim, ja se sad tebi ne pravdam. Aleksandra, koji ti kurac, brate? Što me napadaš, nisam ti neprijatelj. Ne, ja tebe ne napadem, ja s tobom normalno razgovaram. Ja ne znam samo šta ti ovde od ovoga napada. Ja samo s tobom normalno komuniciram. Ne, ali malo pre za stolom kad si iznala ono, mi smo te podržali, ti si nas napala, mene, Miću i ne znam ko je bio iza. Samo smo te podržali. Malo pre za stolom kad si rekla nešto, mi smo te podržali. I ti si mislila da smo mi tebe nešto ono. A nemoj, mi smo ti podržali, ne znam o čemu se radi, devojko. Ali opravbeni mehanizam stvaraš tamo gde ne treba, a onima kojima treba da ga stvoriš. Gde? Šta ste vi meni rekli? Ne sećam se tačne rečenice koje si izgovorila, jer to ja ne pamtim to, samo se sećam situacije. Stop. Ja sam nešto rekla, pa ste vi mene odbranili. Podržali smo te, podržali smo te kao u fazonu to, bravo što si to rekla, to je tačno. I što sam uradila? I ti si nešto čula. Što sam me na koga se napala? Ne, nisi, ali se pravda što nema potrebe. A izražavaj se. Napala sam vas ili sam obrazložila, to što sam rekla, samo sam... A ne možeš prvo to da pričaš. Ali to izgleda kao napad. Ne, to ne izgleda kao napad. Vidi, Ema, nemam uopšte sada nameru da se s tobom ovde raspravljam. Pa imaš i te kako imaš. Ne, imam nego te pokušaš. Gledaj kako ti je dosadno, brate. Ne, tebi je dosadno, pokušavaš kao da izvučaš da ja ovde kao nešto se iznerviram. Pa neću ni ja da se iznerviram jer nemam potrebu da te nerviram, devojko. Samo ti kažem, evo posle ćemo pozovemo Miću. Evo, ako meni ne veraš, Miću ćemo pozovemo. Nisi lepo saslušala, brate. Ti imaš neki 100%, brate. Ti govoriš, evo, ako meni ne vraš, ja ni u jednom trenutku sam rekla, ja tebi ne vraš. Znaš šta je problem? Ja sam to skontala ovde. Ne samo tvoj problem, nego i moj i svači. Što mi ne čujemo šta neko kaže, mi već krenemo da se branimo, da kažem. Ja sam to uradila ispred novinara i napravila sve problem. Samo što se ja nisam branila. Ja sam rekla da sam čula sve i svašta Miljani Kulić. Ja jesam čula, ali ja to nisam ni u jednom trenutku rekla da ću ovde iznesem. Ali ja sam toliko tamo bila kao da sam ja neki kurac, razumeš, da su mene ovde pola ukućeno osudilo. E, o tome se radi, taj neželjeni efekat. Znači, ti ne saslušaš pitanje, hoćeš, ti misliš da te, ti stvaraš kao da te neko napada. Ja, meni se to dešava ovde i videla sam da se i tebi dešava i mnogima. U koje pitanje? Ali ja tebe ovde ne napadam. Ja samo komentarišem. Ja ne znam šta sam, koju sam ja rečenicu rekla da ste meni podržava. Nešto si pametno rekla, razumeš. Ne mogu sad da zapamtim, Aleksandra, sve rečenice. A pametno je! Pa pametno je bilo. Osjetit ću se možda posle, pitat ću Mikija, Miću. Znaš ti koliko je, ja svakog odavde saslušam. Ja nisam kao neki da slušam samo ove što su mi bitni i da se posle mandam. Ja svakog slušam. I treba pa taj poenta ovde, da možeš da iskomentariš. E, o tome se radi. Što ti ja sad dajem dobronameran savjet, ti misliš da se ja svađam. Brate, ne svađam se. Koji je to savjet? Ti meni možeš da skreneš kad god. Šta savjet? Da se slušaš kad ti neko nešto kaže od nas. Ja uvek saslušam. Čekaj, ljudi moji, šta ti sad pričaš? Mene ni novinari nisu pitali, mene nisu dizali, znaš koliko dana me nisu dizali. Ženo, Bože, pa nisu ni mene. Milan me jednom podigao, zašto sam se ja bila ugasila, o čemu pričaš da ja... Pa i mene isto. To me da ja neću da saslušam, šta pričaš ti? Ne u tom smislu. Pa onda kaži koji je smisao, izrazi se, brate, pa Emilija, šta ti je? Pa jesam, izrazila sam se, o tome se radi što ti ne kontaš. Ti kažeš, ja te savjetim da saslušaš drugi, čekaj, šta ti pričaš, pa koga ja tu ne saslušavam? Jel mora ti nacrtam šta, kako si odreagovala? Ja treba ti nacrtam sad. Ma šta sam ja to svoje pravdala? Nešto si normalno lepo rekla i mi smo samo rekli to. Ma ja to pozdravljam što ti rekla sam ja pametno nešto rekla. Ne, ali ti si mislila da smo mi nešto od tebi krenuli i ti si počela se pravdaš. Okrenula se prema nama i počela se pravdaš. Znaš kada sam se ja vama... Jer nas ti se slušala. Stala si kod vrata u ćošak. Znaš kada sam se ja vama obratila? Čekaj da razgraničimo, onda se ne razumemo. Pa ne razumemo se. Kad me prozvao Đole da pričam, da kažem koje je najveće razočaranje i ko me iznenadio pozitivno ili pre toga? Pre toga.
Kad si stajala kod vrata. Mogu se ne sećam. Ja samo znam kad sam izlagala. E pa o tome se radi. Jedino znam da sam tebe pogledala što se tiče podrške da si me Pa naravno, ja podržavam svakog ko je meni ovde okej. Okay. Već to je okej, okay, ne, ovoga se ne moraš da mu pitaš. Ali to vidiš, ne sećaš se, ali ćeš se svađaš. Mislim, glupost, pa ne, jeste ja glupost, svađam. Ali... Emilija, ti si me, ja sam previše bila mirna i tiha da bi skontala kakva sam u tom smislu. Znači, ja... A ja nisam bila previše mirna i tiha. Ja... Pa mene su, mene digu ja prve kada, nedelje ja da me ovako, nominuje. Ja kad ovako pričam, verujem, i kad ove pokrete, što ne, to je moja gestikulacija, ove pokreti, ne znam, kad tako glasnije pričam, ja sam kupila onaj magnet za frižider. Ja se ne derem, ja tako pričam. Aleksandra, to je normalno. Prve nedelje sam bila nominovana jer iz tog razloga kao ti sada, dok si ti ustala i iznosila neko svoje mišljenje, ja ništa ni o kome nisam iznosila. Ja sam se tek sada aktivirala kad sam ja videla ko je kakav i šta je. Ja uopšte nisam ustajala, razumeš? Tražila sam shodno da ja mogu da pričam o nečemu i da vidim kako se ljudi prema meni ponašaju. Naravno. Lično ponašanje Naravno. Prema meni. I ono što, meni, što ja zameram. Možda ti, možda tebi, eto viš, nemo isto mišljenje, tebi odgovara što je, tebi, ti debi ne smeta što je mensur posesivan i to. Meni to smeta. Ja, moj dečko je bio posesivan, bila sam 5 godine s njim i zbog toga više nismo zajedno, razumeš? Ne, ali gledaj, ja ne može meni niko da zabrani da imam društvo. I ta posesivnost mora da ima, ajde, da kažemo, tu neku granicu. Pa nema granicu ovde. Ali, ne znam, ja prvo i osnovno ne želim se mešam. Ja se ne mešam, samo što... Bilo čiju vezu, moju pa... su se mešali, probali i ovo... Ali ono... to je problem što ti smatraš to mešanjem. Kakvo je njegovo ponašanje? Dobro, ovde kati? Mora da se gura mešamo. Me, okay. Gura me, gura me. Pa, jel me poštuje kao Miličina drugarica, ono jutro me teši što sam plakala, što se napala, što nisam spala da branim. I onda dolazi posle 2 dana i gura me ovako da prođe. Nema da kaže, Ema, može se, pomeri se malo da prođem. Kao i sav normalan narod. Ne da ti dođeš da ti mene odalamiš, brate, kao ti si nebitna, ajde beži. Ja sve pamtim. Dobro, ne, to, ja to nisam vidi, nisam ja opraštam, ja sam velikodušna, opraštam, ali ne zaboravljam. Pa takva sam i ja. Ja sam lavica. Ali to pa isto smo lavica. Ja jer grešiti je ljudski, opraštati je ljudski. Ali treba da neke stvari mi stvarno smetaju. I to je to. Ti imaš svoje mišljenje, ja imam svoje. Ne možeš sad mi da se svađamo i da imamo sukob mišljenja to što ti... Ja ne volim eto mensura, negotivim jednostavno, negotivim lika. Meni su to seljačine, prvoklasne, to ponašanje. Znači, ja nemam prvo takve drugare. Ja izbjegavam takve momke, nemam uopšte takvo društvo. Moji drugari su obrza njega gospoda, znaš ti? To obahaćanje, to guranje ljudi, to ponižavanje, to minimiziranje ljudi, ta nekultura, to dok svi mora da sede u ston, jede u srednje emisije, to je meni nekulturno, pa preću da trpim glada nego jednom u srednje emisije. Evo, psovanje, svađanje, to je takva nekultura, pa nemoj da pričamo o hrani na stolu. Pa jeste. Jeste, to nije lepo da u srednje emisije se jede, ali ovde koliko se plasira nekultura. Ali vidi, ako on nađe za shodno da komentariše druge, neka krene prvo od sebe. Što ja nisam ustala i napala Demira da smrdi? Jer nemam potrebe. Ako on smrdi, on će se okupati, boli ga ovo. A odakle ja znam da on smrdi? Šta ako on to njemu namjerno radi? To je njegova stvar. Što nisam ustala, nekome da zamerim za zube, za veštačku kosu, za usta, za nešto što se meni, na primjer, možda ne sviđa. To što nemam komplekse, zadovoljna sam sobom. Kad nekog prozivaš da ima ovakve zube, ovakve noge i nešto, se mešaš u fizički izgled, to Naravno. Govori o Nija, tebi. Da, bukvalno. Ja, to su kompleksi. To su mene pitali. On je nesrećan. Da li si ljubomorna? I plus što je japajajac. Ja sam u jednom periodu svog života bila japajajac i bila sam kako sam prošla. Ne treba nikada govoriš ja sam najpametniji, ja ću ovo, ja ću ono. Pa čak nisam bila ni takva, bila sam mnogo... Ja sam lav i narcisam i egocentrik ponekad, ali ja sam našla svoj balans. Kako ne povrediti druge, kako prema drugima biti normalan i kako biti prihvaćen u društvu, jer ne možeš ti uvek da budeš vidi, ja sam naučila da ja možeš, budem... Ali ne možeš, Emilija, samo sekund, ne možeš, nemoj da misliš da se derim, ja tako pričam. Grlata sam prosto, jedno se ne mogu to da promenim. Ali ti mene prekidaš sad u pola moje rečenice. Da, ali ne možeš... A ti to voliš da radiš, eto. Ne. Ja nikad ne mogu... Emilija, hoćeš da se svađaš, ne razumem. Ne, ali nikad voli ne mogu... Voli me dupe, brate, svađaj se, izvoli, stresi se. Pa ne mogu da iznesem svoje mišljenje. Pa nećeš na mene se, nećeš istresiti, veruj mi. Ali ne strišem ja se. Ne, to što si držala u sebi 12 dana, ja sam držala isto u sebi 12 dana, Emilija, ne ponašaj se bre tako, bre. Ali hoću da iznesem svoje mišljenje, s tobom pričam. Dobro, ti si mene prekidala, kakve to veze ima, šta je s tobom, bre? Pa tebi je smešno, Emilija. Samo ne volim da me neko prekida dok se iznosi mišljenje. Tebi je smešno, onda kaže, Aleks, izvini, mogu samo završiti, ja bih ti rekla dobro, izvini, Emilija. Šta je s tobom, bre? Pa rekla sam, izvini, ne prekidaj me. Ne, nisi rekla, nego, ti šta, ne, prekidaj, razbahatila si se s tim rukama, brate, nije ti dobro, brate.
Majke mi moja, koji ti je džaba? Ali vidi sebe. Ali ne, koji ti je džaba? A ja sam i dalje mirna. Ali neka, ti želiš, vidiš, ti mene prozivaš, okej. A što te prozivam? To je to, ti prozivaš me samim tim. Brate, ja si sela, ovdje sam... Evo ti mene kao ti ko, ti sad, evo pa ja i dalje mirno. E si sela, samo lepo da pričaš. Zvori, uživaj, druži se ti sa kime god poželiš. A pošto vidim da ideš na tu kartu, vidim prosto, vidim da ideš na tu kartu u fazonu kao vidi pa ti se nerviraš, pa ti ovo, pa ti ono, pa ja sam, evo ja mirno sad sedim, a ti se stoji. Prvo nisi me upoznala. Aleksandra, nije tačno. Prvo nisi me upoznala. Tebra, tripuješ. Nisi me upoznala, kraj priče, nisi me upoznala. To što ja ovako nekada rukom mlatim i to što mi je povišen glas, ja se ne dem. Ti imaš kompleks sad, jer što tebi ljudi drugi pričali, ja ti nikad to nisam rekla. Ti se meni, ti letiš sad to što su oni tebi rekli na davnom koja sam bila tu kao tvoja podrška. Ali pričam s tobom. Halo, vidiš ti koliko ti nisi normalna. Ja sve vreme ovako sedim, slušam ti šta pričaš, samo sam se obacila. To je, dok ti pričaš, ja sam samo dala komentar. Sad prvi put htjela da ispričam nešto o sebi i o svom razmišljanju o svima ovde. Ako i treba. I ti mene nećeš da se slušaš. Ne, ako i treba. Ko neće te zapravo? Što sedim ovde i slušam te? Zato što neću. Pa evo, vičeš, brate, vrištiš nadamno. Ne, ja ne vrištim. Nemoj da, molim te, Emilija. Molim te, znači, molim te. Nemo mi te fore, please. Meni te fore... Ajde, može smireno da pričamo. Ne, nemoj, meni te fore ne pale. Ajde, može smireno. Ne pale fore. Ali ne bacam ti fore, takva sam, brate. Ne pale te fore kod mene. To je to. Kod mene ti ne pale te fore. Ili budi normalna i nemoj da budeš normalna, brate. Ja stvarno ovde, pa ja ne... Ti normalno, pa ja ne gubim živce na sve ove svađe ovde i ovo što se danas, ovo što... I incident sa mnom. Pa ti normalno, ja ću se nerviram sad za ovo. Pa ja tebe ne želim da iznerviram, devojko. Pa pokušavaš uporno. Ali smešno mi je. Ja sam mi... Smešno mi je, tako sam. E, jedna osoba se smijala i gledala me u lice dok ja imam... Možda se iznerviram, ali ti... Znači, vidi, veruj mi da neće biti. Ja tebe jako gotivim i poštujem te i smatram da si dobra osoba, ali to smijanje meni u facu stvarno nema potrebe. Ja se uvek smijem u facu ljudima. Nema potrebe da mi se smiješ u facu. To je odbrani mehanizam, ne mrštim se, nego se smijem. Pa dobro, nije se ne mrštim, možda pravim te neki faca. Mogu da budem opasna, ali jednostavno moj sklop lica je uvek smješko. Ne, to je ponižavanje. Ti kad se nekome smiješ u facu dok se neko i možda iznervirao malo, to je ponižavanje, kao i sada. Kao mensur što radi non stop ljudima. Tako je, to sad ti radiš. Jel da? To sad ti radiš. Jel da? Bravo. Pa to sad ti radiš. Ne. Pa da, to ti sad radiš. Tebi je smiješno. Ej, ti se smiješ. Ne, ja prošto ne smijem. Smeti se oči. Ne, pa smiješa si mi ti. Sad si ozbiljno. Pa ne, smiješa si mi ti. Dobro, ali mogu se uzbiljiti. Ali ti ne možeš meni ući u mozak, nema šanse, Emilija. Ali ja ne želim da ti uđem u mozak. Želim samo se družim s tobom da pričamo. Želiš da barataš moj mozgom, ne možeš. Ne možeš niko odavde. Čak ne može ni neko ko ima 50 godina. A što misliš da ja želim tvojim mozgom da baratam? Pa ovim, evo, sad si ozbiljna, sad se smiješ, sad si ovo, brate, smiješno mi je, brate, ja sam veseljak, bre, uvijek se smijem. Ma jesi, ma ti si veseljak. Ti si luda. Jesi. Hajde, izvoli, nastavi svoje. Neću, brate, pričam, pa neću pričam sad. Pa ne. Iskreno. Neću pričam i to. Ne moraš, što da ti kažem. Što si, brate, ti... histerična, ja zajedno sa tobom. Pazi, ti krenula si o mensuru da mi pričaš. Pa čekaj, da li ikada si razgovarala s nekim da ti prvo daš svoje izlaganje, pa to da traje nebitno i da traje 10 sati, pa onda ne, pa ja bi zaboravila da ti uskočim. Ja kad ti uskočim, ja ti samo dam i neko moje mišljenje. Ne, ali prekinula si me. Dobar, Braziru, pa pogledaj. Dobar si. Daj, napravi. A? Napravi.